I veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jedno praznično izdanje emisije Netflix. Danas ćemo malo proći neke božićne i novogodišnje failove, da se malo nasmejemo. Nećemo da učimo neke nove zanimljivosti i neke teške teme, s obzirom da su i dalje praznici u toku. Tako da, za početak, želimo vam novu 2022. godinu i da budete zdravi i uspešni, ako je moguće zdraviji i uspešniji nego prošle godine. Pa da nastavimo. Dobrodošli u prvu epizodu u 2022. godini. U najnoviji Netflix. Za početak krenut ćemo sa kićenjem jelke. Znate ono kao donesete jelku u vaš stan, sve je spremno, spremili ste ukrase, ali želite prosto malo da je očistite pre nego što je okitite. Problem je naravno u tome što ste vi zapravo kupili pravu jelku i hteli ste da malo očistite neku spoljašnju prljavštinu sa nje, međutim u tom momentu se desi nešto jako zanimljivo. Tako je, drvo se osušilo i sve one iglice su otpale i vi više nemate jelku. Zaista grozan fail za početak godine. Ili ti za kraj. Ukoliko volite neku vrstu božićnih predstava, kao što recimo kada sam ja bio klinac, u našem selu postojali su ljudi koji se potpuno obuku, nose scenografiju sa sobom, prave rekonstrukciju čitavog događaja zvanog Božić. Ukoliko volite takve stvari, onda vam sigurno neće biti čudno da vidite nekog na ulici kako je prosto obučen u jednog od tih ljudi, kako nosi veliki krst sa sobom. Međutim, ako idete u tržni centar sa krstom ili u neku podzemnu stanicu, to može se završiti ovako. Kako kaže ona dobra stara pesma, Deda mraze, nemoj da padaš sa trotineta. Bukvalno, ako si obučen u Deda Mraza, moraš još dodatno da paziš na bezbednost sebe, a boga mi na bezbednost drugih, pogotovo u saobraćaju. Tako da definitivno, ako si nešto naučio kao Deda Mraz ove godine, to je da ne ideš u saobraćaj trotinetom obučen kao deda, jer je još smešnije kad padneš. A kada smo već kod saobraćaja i o predostrožnosti u saobraćaju, potrudite se da, ako nikad niste bili obzirni, da to budete bar kada su praznici u pitanju. Jednostavno, niko ne bi želeo da mu se nešto loše desi za praznike, pogotovo ne da mu porušiš automobilom sve ispred njegove kuće što je on zapravo ukrasio. To je zaista neodgovorno. Hi everybody, we're doing cheers! Kada nazdravljate sa nekim koji ima 5 godina i nikada u životu možda nije kucnuo čašu o čašu, a pogotovo ne ogromnu plastičnu čašu, o staklenu čašu, možda se desi ovo. Prosto ovakve stvari kad se dese ne možete ništa da uradite osim da se nasmejete, jer niko to nije namerno uradio, a vi niste objasnili koliko je zapravo jedna staklena čaša krhka u odnosu na neku plastičnu punu vode. Koliko puta ste vidjeli da jelka bukvalno gori potpuno? Nadam se da ovaj prizor niste vidjeli često, ali ovo je zapravo vrlo česta pojava kada ukucate na YouTube Burning Christmas Tree, jer u mnogim tržnim centrima se iz nekog razloga zapale jelke. Da li preteraju sa naponom, da li neko se sapleteo o rasvetu, pa se nešto dogodi prosto sa lampicama. Vjerovatno je puno struje tu upleteno i prosto morate biti duplo pažljivi, jer pogledajte koliko je to gorelo zapravo. Strašno. A kada smo kod davanja poklona, morate da pazite šta poklanjate vašoj deci i kako ste ih vaspitali, jer nekad može se desi i ovo. Ili recimo kada smo kod poklona koji niste očekivali ili neko napravio prank na vas, može da se desi i ovo, što je vrlo neprijatno. Let's go!
Tako da generalno pažljivo kod poklona i molim vas nemojte prankovati druge, nije lepo. Kada smo već kod poklona, ponekad Deda Mraz ne donese pravi poklon pa završi ovako. Wow. Yeah. Šalu na stranu, znamo da ovo nije bio ozbiljan hejt prema Deda Mrazu, ali moram priznati da sam zaista zadivljen veštinom ove devojčice i koliko je dobro istukla ovog Deda Mraza. Bukvalno je presmešno. I još jedna stvar. Znamo da je dron jako zanimljiv, ali ko Boga vas molim, nemojte leteti dronom u svom stanu ukoliko niste ekspert u tome, jer će se desi ovo. I nakon toga ova osoba će imati traume kad god vidi dron i uvešće milion novih zakona vezanih za dronove. Tako da molim vas, dron koristite samo u one svrhe za koje je on namenjen. Za kraj samo želim još jednom da vam poželim da ostanete zdravi i srećni u ovoj godini i da vam bude bolje od prethodne. Mi se naravno vidimo i u sledećoj emisiji na Vaum televiziji u 10:05 i 17:55 i kasnije na našem YouTube kanalu. Ćao!